Nedavno su učenici jedan kontrolni zadatak uradili veoma, veoma loše i morala sam da ih pitam šta je razlog tome, da li nisu dovoljno učili, da li su mislili da će biti lako pa se nisu svemu dovoljno posvetili. Dakle, šta je razlog za tako loše rezultate? I pitala sam ih naravno da li razumeju ono što im se na času kaže, da li razumeju moja predavanja, da li im je jasno kada dođemo do određenih zaključaka. Većina njih je odgovorila da sve razumeju, da im je uglavnom sve jasno, da kada ne razumeju imaju slobodu da pitaju, ali da ono što su čuli i što su dobro razumeli ne uspevaju da pretoče u reči, odnosno da o tome ne mogu da se izraze i da postoji izuzetno snažan zid između njihovog unutrašnjeg sveta u kojem je sve ono što smo im na času rekli ili što su oni u sebi pohranili i spoljašnjeg sveta u koji prenose reči o tome što su naučili, shvatili ili što je duboko u njima. Dakle, oni razumeju, oni znaju šta se dešava, oni mogu da povežu ono što smo i sami povezali, ali oni ne umeju da to objasne na svoj način ili čak i na tuđi način. Dakle, mi se danas suočavamo sa jednim neobičnim fenomenom, a to je da imamo izuzetno pametne, odnosno inteligentne učenike, koji tu svoju pamet ne uspevaju da jasno jezički artikulišu. I oni dobro uče, oni su veoma posvećeni školi, ali kada bi trebalo da to što su naučili izobraze u jeziku, onda nastanu problemi. Naravno da je to u vezi sa savremenim tehnologijama koje im ne dozvoljavaju da se izraze, nego koje ih ka površnosti vode, ali možda je sve i u vezi sa načinom na koji danas razgovaramo sa drugim ljudima, sve je vrlo kratko, svedeno, sažeto, nepotpuno u stvari. Tako razgovaraju danas roditelji sa svojom decom, prijatelji sa prijateljima, vrlo često i profesori sa svojim učenicima, dajući im kratke tekstove, testirajući njihova puka ili površna znanja, ne razumevajući da li oni u stvari shvataju ono što su naučili. Čak i ako shvataju to što su naučili, oni to ne uspevaju da objasne ili da nekome drugom prenesu. Veliki problem danas u kojem ćemo tek morati da razmišljamo jeste ne kako da naučimo učenika nečemu, nego kako da ga naučimo da govori.